Mlekarska škola sa domom učenika dr. Obren Pejić nastavlja realizaciju projekata sa školama iz inostranstva i nastavlja se saradnja sa profesionalnom gimnazijom za ugostiteljstvo i turizam iz Gabrova. O tome u narednim minutima sa direktorom Nenadom Đorđevićem. Direktore, hvala vam na vremenu za ovaj razgovor. Šta je predviđeno ovim novim projektom? Kako je sve to zamišljeno? Kao što ste i najavili, Mlekarska škola će sprovesti projekat razmene učenika. Inače, sama saradnja sa ovom školom datira još 2018. godine, kada smo prvi put uradili projekat mobilnosti učenika, gde su naši učenici išli dve nedelje na praksi u toj školi, profesionalna gimnazija za ugostiteljstvo i turizam, Penčo Simov iz Gabrova, i onda nakon toga smo imali još velike ideje, velike za neku saradnju, gde smo potpisali se još dve škole, jedna škola iz Ranovca, druga iz Beograda i jedna škola iz Rumunije. Nažalost, zbog epidemiološke situacije, taj se projekat nikada nije ostvario. E, sada došlo je vreme, nakon svega, da mi zajednički ponovo se udružimo i krenemo u jedan projekat razmene učenika. I da se nastavi mobilnost učenika, kako će to izgledati? Najprije će zapravo đaci iz Bugarske biti ovde, kod nas. Tako, đaci iz Bugarske će krajem aprila od 24. do 28. biti gosti u našoj školi, u našem gradu, a mi ćemo uzvratnu posetu od 2. do 6. maja njima sa našim učenicima u Gabrovu. Inače, to su 4 učenika svih obrazovnih profila, veterinarski tehničar, pekar, mesar i prehrambeni tehničar. I sa njima će putovati jedan nastavnik. Kako će izgledati te posete? Hoće li to biti zajednički časovi, ali možda i zajednička praktična nastava? Ajde ovako, s obzirom na različite programe koje naši i njihovi učenici slušaju, akcenat će biti na praktičnoj nastavi. Tako da će u njihovi učenici učestvovati ovdje kod nas na časovima praktične nastave, časovima blok nastave, obilazeći na ono kulturološki deo, imat ćemo edukativne radionice i mnogo, mnogo toga kako bi se đaci osjećali prijatno i oni kod nas, naravno, a kasnije i mi kod njih. Naravno, glavni cilj ovog projekta je međusobno druženje, upoznavanje, razmjena novih ideja, vizija, uglavnom gde su mladi, tu je i puno kreativne energije, tako da je to i, da kažemo, osnovni cilj ovog projekta. Svakako će to biti interesantno i za učenike, ali steći će i nova znanja i tokom ovog projekta. Kada je reč o projektima i vašoj saradnji sa drugim školama, ima već naznaka i za dalje saradnje i nove projekte. O čemu se tu radi? Ajde kažemo, Mlekarska škola je na pragu dva velika, velika projekta. Jedan je sa fondacijom Tempus u programu Erasmus Plus, ali zaista tome, dok zaista ne bude sve bilo definitivno gotovo, nećemo više govoriti. A jedan drugi projekat je saradnja poljoprivrednih škola, 5 poljoprivrednih škola iz Srbije, to su Zrenjanin, Rekovac, Leštane, i pored toga imamo i dve škole iz Makedonije, iz Crne Gore i, da kažemo, iz Bosne i Hercegovine. Pravit će jedan zajednički balkanski deo, ali zaista tome to bi trebalo bude početkom maja, ali definitivno dok ceo program ne bude gotov, više reći tome. U suštini treba da bi se radi o predstavljanju, druženju škola, predstavljanja vidova nastave u balkanskim zemljama. Učenici su iz poljoprivrednih škola su nedavno odmerili znanja na republičkom takmičenju i to nije jedino takmičenje na kome su đaci Mlekarske škole učestvovali poslednjih nedelje. Eto da pomenemo neke poslednje rezultate i učešća na takmičenju. Evo ovako, proleće vreme za takmičenja svih i regionalnih i republičkih, tako da naši đaci su veoma aktivni i na tom polju. Nakon republičkog takmičenja u Požegi imali smo dane hleba u Aleksincu, bliži nam se Pogačijada u Prokuplju, zatim imamo to isto pekarsko takmičenje u Nišu, a povrh svega kao kruna toga i republička domijada, sportska sredinom maja koji se održati u Beogradu. A tu će Mlekarsku školu predstavljati tim u stonom tenisu? Upravo tako, koji su bili prvi, naš ponos, osvojili su prvo mesto na regionalnoj domijadi u konkurenciji 14 domova iz jugoistočne Srbije i sada će meriti se sa onim najboljima iz cele naše zemlje. Hvala mnogo na svim ovim informacijama. Dakle, čuli ste, u Mlekarskoj školi nastavljaju se projekti saradnje sa školama iz Srbije, ali i iz inostranstva. Đaci nastavljaju uspehe na takmičenjima. Đaci sportisti, stanari doma predstavljaće na narednom takmičenju školu, to je Republička domijada.